Dobroveče, poštovani gledalci. Večeras u studiju imam sasvim neobičan gost. Dok većina vaših vršnjaka ide u školu, vi ste se opredelili za drugačiji put. Zašto? Život nas natera. Kako to mislite? Ovo život. Već 20. put karam nove zore. Dobreha sam, ali ipak neće niko. Da li bi sa nama ili samo zoveš? Da li bi sa nama ili mene voliš? Možda nas prate do cilja, ali do vrha neće nikad. Aligatori ne treši, problem zove već danima, a u vrhu sam kriminal. Sve je to nova fora, znam da u drilu sam tata. Hejterima iz inata, samo vaka blaka. Odrasli smo u blatu, sada odrastam u skupu, gde na život vodi, tamo se puca ratatata. Možda nas prate do cilja, ali do vrha neće nikad. Možda nas prate do cilja, ali do vrha neće nikad. Svima smo u dužnosti, reperi i drugovi. Možda smo tata scene, ali nikome nije jasno. Već 20. put karam nove zore. Do vrha sam, ali ipak neće niko. Da li bi sa nama ili samo zoveš? Da li bi sa nama ili mene voliš? Već 20. put karam nove zore. Do vrha sam, ali ipak neće niko. Da li bi sa nama ili samo zoveš?